Stručnjaci za bezbednost saobraćaja tvrde da korišćenje sigurnosnih pojaseva smanjuje rizik od stradanja u saobraćaju i do 50% za vozača i suvozača, a čak i do 75% za putnike na zadnjoj klupi. Nažalost, toga mnogi nisu svesni i ne vezuju se, pogotovo pozadi, pa donosioci novog zakona o bezbednosti saobraćaja razmatraju mogućnost da uvedu kazne za vozače koji to dozvoljavaju. Šta to znači? Osim onih koji nisu vezani, koji i sada moraju da plate kaznu, po novom zakonu i vozač bi morao dodatno da plati za svakog od njih ko nije vezan. Ako tako zaista bude, pitanje je kako bi se to sprovodilo u praksi, kako dokazati, na primjer, da se neko u toku vožnje nije odvezao i šta ti ja znam. Ali jedna stvar je sigurna, onaj ko ima pojas bezbednije i neće platiti kaznu. A ako misli da pojas nije toliko bitan i da je taj propis uveden prvenstveno da bi nam naplaćivali kazne i uzimali novac, pogledajte naš video pod naslovom "Polovina poginulih zbog iste greške" i mnoge stvari će vam biti jasnije.